Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Evo koji običaji prate svaki dan poslednje sedmice uskršnjeg posta. Poslednja nedelja uskršnjeg vaskršnjeg posta je u narodu poznata kao strasna, stradalna ili velika nedelja, a koja uvodi u tajnu stradanja Gospodnjeg. U toku strasne nedelje svi vernici bi trebalo da se potrude da oproste jedni drugima, jer ako oprostimo drugima i Hrist će oprostiti nama. Svi vernici Srpske pravoslavne crkve ovu nedelju provode u najstrožijem postu na vodi. Jede se samo hleb i so i voće, a veliki petak i veliku subotu bi trebalo da se provedu u potpunosti bez hrane ukoliko je to moguće. Ulje i vino su dozvoljeni samo na veliki četvrtak jer je tog dana ustanovljena sveta tajna pričešća. Ponedeljak, utorak i sreda su posvećeni sećanju na poslednje besede Isusa Hrista. Od utorka se više ne čuje ni pesma kao što se čula u Cvetnoj nedelji, niti se igraju kola. Razlog je Isusovo stradanje koje će se desiti na veliki petak. U ovom danu se iz tog razloga ljudi posebno posvećuju dobrim delima. Velika sreda je poslednji puni radni dan u nedelji. Bilo je zabranjeno da žene šiju baš kao i u Cvetnoj nedelji. U nekim krajevima se na veliku sredu farbaju jaja. Veliki četvrtak je posvećen tajnoj večeri, sećamo se tajne večere i Hristovog pranja nogu svetim apostolima kojim nas Gospod uči najdubljem smirenju. U crkvama vezuju se zvona, umesto njih se oglašavaju klepala, već ponegde počinje bojenje jaja. Na veliki petak, dan stradanja Sina Božijeg, crkva se seća brojnih događaja od izvođenja Isusa Hrista pred sud Pontija Pilata do polaganja njegovog tela u grob. Ko može, ne jede ništa ceo dan, drugi ne jedu i ne piju do iznošenja plaštanice, odnosno do 3 sata popodne. Velika subota je suhojedenje, odnosno samo hleb i voda, propisani su i za veliku subotu, jedinu na vodi posnu subotu u toku cele godine. Mesi se i uskršnjak, obredni kolač ukrašen bojenim jajima. Sve je to priprema za najveći i najznačajniji hrišćanski praznik u nedelju Vaskrs. Vaskrsenje Hristovo. Izvor Espresso RS. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.